tamo da odnesu neki poklon na hijab. Da, znam, da. I onda sam rekao i mojim debilima, pratite i kad budem ulazio, samo mi recite ovako, da znam te šta radim. Ja sam ljubi bebicu, a? On je poslao je Ružici tamo onaj reality poklon. Da, da, da zna da su zajedno zaljubni, kako ona odreaguje, tako će ona se ponaša na farmi. Ja sećam, ja sam gledala kad je ona dobila taj poklon, ona ovako dobija poklon, otvara, ovako, baci ovako i nastavi da priča, nešto svoje. I ja ulazim i ona mi pokaže ovako, brate, no, a ja pre toga rekao, ne zanima mi je to neka ništa ono. Ta Goga ni nam, ba, meni kad sam bio da pevam žurku na farmi, zaskočila, brate. Ko? Ta Goga, brate. Ja bio na iza, na onoj terasi, na onom tremu. Izašao da izblejim i... Znaš da tu je bila ona kamera jedna i ona bila okrenuta, ne znam da je tamo kurat. I ona se popela budala, izašla i popela sa onaj gelender, ona ogradu. Ja s tom trudu, i ona, i vikne mene, ja s tom trudu to okrem i ona skoči na mene. I ovako uhvatim. Ja pogledam u kameru, u tom trudu se kamera okreće ovako ka meni. Ja mu sam jako je bacio. Yeah, that's good.